Ništa ne smeta učenicima i nastavnicima gimnazije u pripremama za predstojeći Gimpi Fest. Vidite, iza mene uveliko se priprema jedan štand, jedan od mnogih na kojima će biti predstavljena i nauka, ali i umetnost na ovom Gimpi Festu. Šta se radi na ovom štandu, reći će mi Branislava Rančić, učenica gimnazije. Branislava, priprema se štand iz kog jezika trenutno? Priprema se štand iz engleskog jezika. Trenutno pravimo šeširiću u kojima će biti pitanja za svu decu koje dolaze i ja pravim nagrade origami. Dakle, to će biti svojevrsnih igrica na štandu za posetioce. Pa da, imat ćemo raznih pitanja do završiti pesmu, neke kao poznati ličnosti da se pogode i razne stvari gde dolazi u obzir i gramatika. Sve to na engleskom, i koji je cilj da na ovaj način što više približite jezik, pretpostavljam, ali i da se proveri znanje, zašto da ne? Pa da, pošto sam ja iz jezičkog smera, najviše bih voljela deca da upišu moj smer, zato što jezik je stvarno bitan za decinu budućnost, svugde možemo da idemo i da se sporazumevamo s ljudima. Hvala ti mnogo na ovom delu razgovora, ja te ostavljam sa drugaricama da nastaviš da radiš na ovom štandu. Kako će sve izgledati na Gimpi Festu mimo ovog štanda engleskog jezika, reći će nam Tanja Denčić, učenica gimnazije, ona je i u organizacijonom odboru, ajde da tako kažemo, ove manifestacije. Tanja, hvala ti na vremenu, koliko će štandova biti na festivalu? E pa ovako, imamo 14 štandova i što se tiče samog Gimpi Festa, mislim da je on odličan pokazatelj našeg rada, naše škole. Mislim da ovde ima za svakog po nešto. Znači, ako sam ja u osmom razredu i planiram da upišem gimnaziju ili možda nisam sigurna šta želim da upišem, mislim da je ovo odlična prilika da se upoznam sa time šta mi ova škola nudi. Znači, imamo sve od matematike, prirodnih nauka pa do smera u kome sam ja, umetničke predmete, scenske umetnosti, i stvarno dajemo priliku deci da se upoznaju sa svime što ova škola nudi. Kako će izgledati ti umetnički štandovi? E pa ovako, naš cilj je da upoznamo decu sa, mislim, uglavnom nije baš poznato šta se to radi kod nas, šta se radi uopšte na setu. I naš cilj je baš to da im pokažemo, da im približimo. Na našem štandu će moći da se upoznaju sa samim životom na setu, moći će da probaju da koriste kameru, da koriste kostimografiju, svetla, da glume i tako dalje. Dakle, jedan pravi mini filmski set bit će između ostalog u Sokolani gimnazije. Rekla si 14 štandova, videli smo i čuli smo sada od Branislave da će tu biti jedan svojevrsni kviz iz engleskog jezika. Hoće li biti nekih eksperimenata što se tiče štandova onih iz prirodnih nauka? Naravno da hoće. Da, slogan ovogodišnjeg Gimpi festivala jeste pređi na sledeći nivo. Deca vole igrice u zadnje vreme, u zadnjih nekoliko godina, i to nam je cilj. Svaki štand će biti interaktivan, imaće neku igricu, i cilj je da se i zabave i da nauče nešto. Hvala ti mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste, Gimpi Fest u petak u sali Sokolane počinje u 10, trajeće do 16 sati, 14 raznovrsnih štandova na kojima će na kreativan način gimnazijalci predstaviti nauku, ali i umetnost. I to je sve ono što se uči tokom četvorogodišnjeg školovanja ovde u gimnaziji kroz nekoliko smerova, od onih klasičnih gimnazijskih preko specijalizovanih odeljenja za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku, ali i za učenike sa posebnim sposobnostima za scenske i audiovizuelne umetnosti.